što se tiče lokalnih medija, da li su bitni i koje medije čitate na lokalu ovde u Inđiji? Naravno da su bitni svakako. Da ne postoje lokalni neki mediji kao što je recimo ja konkretno pratim IN medija, dosta podataka bi ostalo sakriveno, tako da je to jako bitno za informisanost nas građana koji živimo ovde.